ako nešto znam i ako se nečim bavim u zemlji Srbije, to je proizvodnja hrane i poljoprivrede. Nikada nisam rekao da će Srbija biti gladna, nikada. Dakle, tu nema nikakve dileme. Ja sam rekao da nemam u robnim rezervama. Rekli ste da nam preti nestašica hrane, to ste rekli. Preti. Da nam preti nestašica hrane, to znači da će neko biti gladan. Kad ako sam, ja dobro znam. Kad sam rekao da će neko biti gladan. Kada je vaša izjava? Čeka nas strašno, teško vreme. Da su imali strategiju delovanja, ne bi danas razgovarali o tome da li ćemo imati dovoljno hrane ili ne. Kad ako sam, ja dobro znam. Kad sam rekao da će neko biti gladan. Kada je vaša izjava?